Ja se nikad ne kajem napred, i uvijek iza. Jer ako se kažeš od napred, Samo vi papajte. nemamo namjeru da odustanemo. Dobro je Sneža. Srećo, uvijek nešto pamet. Malo sam tango tako. Na pola nema porcija. Mogu bi da vidiš šta je uradio Federer sa Valenkom. 7-5-6-3. Nije valjda. Federer, ja? Anči iz Pančeva. Ali da ponavljam Viki ili... On pobedio, To oni ugovore na malu Bočnoj ulici. Federer je pobedio Pavliku sa 2-0. Nema šanse. Ovaj ne smije da ga izmara. Mislim da je druga ulica. Treba sutra da bude fit za nove. Kakvi fit pre. Svi do poza. On je paralizovan i švajcarac. Gde on sve da se...